Pozdrav, mile božanske duše, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Astro Maki, crveni zmaj, a danas radimo predikcije za prvu dekadu novembra, od 1. do 10. novembra za znak Devicu. Znači, ako imate sunce, mesec, poznak, Veneru u Devici, ovo je čitanje za vas. Naravno, kolektivno otvaranje poruka može i ne mora da rezonira sa vama. Intuitivno, ukoliko osjetite, uzmite poruku, ukoliko ne, pogledajte nekog drugog tarotumača ili neku drugu planetarnu poziciju za vas. Nastavljamo sa predikcijama. Ja se izvinjavam, malo kasnim, jer sam bila bolesna pa nisam mogla, još uvek sam malo prehlađena, hvala Bogu se mi ide bolje, tako da od 5. nastavljamo normalno od 10. do 20. predikcije unapred. I svaki dan ćemo raditi neke poruke, tako da sad ću biti redovna. Jednostavno, baš me bilo uvatilo, pila sam antibiotike, baš me bilo stislo, tako da svi smo prošli neko čišćenje, pročišćenje na nekom energetskom nivou, tako da ajde da vidimo, dragi moje device, šta to vama donosi ova prva dekada. Vaš Merkur, vaša vladajuća planeta, promijenila je znak, ušla u znak Strelca, što je jako dobro, mogućnost nekih novih učenja, spoznaja, proširenja, putovanja. Tako da, ajde da vidimo, dragi moje device, šta to vama donosi ova prva dekada novembra od 1. do 10. za sunce, mesec, poznak, Veneru u Devici. Znači, kolektivno, koja je najjača energija, to će se otvoriti. Znači, ja samo prenosim poruke, ali neko treba da primi. Ajde da čujemo, da vidimo šta to vama donosi. Devet pentakla, đavo, osam pentakla, imamo ludu, tri štapova, ajde da vidimo dalje, idemo u drugi red, drage device, da vidimo paž mačeva, karta balansa ili umerenosti, dva pentakla, kraljica kupa i visoki sveštenik ili ti papa. Dobro. Pardon. Eto, vidite, još uvek me malo draži. Dobro, ovdje definitivno imamo energiju jednog, dosta nekog nezadovoljstva ovdje moram da primetim. Neko se ovdje baš ne osjeća najbolje sam sa sobom. Ovdje neko osjeća da je energetski sputan, prosto da kreira, jer devet pentakla obrnuto. Ovdje treba malo da se povežete sa vašom energijom kreativnosti. Ovdje negdje se osjećate kao da ste sami, ili možda previše energije ulažete u to što radite, pa to ne ispada onako kako vi želite. Znači, trebalo bi da napravite jednu realizaciju na koji način, znači negde finansije vaše, na koji način kreirate, kako radite, šta radite. Možda previše energije trošite u ovo i pritiskate sebe da morate ovo da uradite, da morate ovo da postignete. Znači, negde ovdje postoji jedna energija koja forsira. Znači, ovdje postoji kao neka zavis, znači ono kao da ste zavisni od toga što kreirate, kao da morate, kao da ste pod moranjem nekom, znači neka sila se ovdje kreira, znači ovdje neka sila se non stop, jako ste u materijalnoj energiji, jako ste... Znači, ovdje treba negdje da zacelite ovu energiju kroz tu neku tamu koju osjećate. Ovdje je rad sa senkama potreban. Znači, šta to vas sprečava da, kao da ste upali u neke priče, znači šta to vas sprečava da ostvarite to što želite. Ovdje postoji neka možda i manipulacija, da kažem, od strane drugih ljudi, da jednostavno ne možete ovo da odradite. Ovo mi se također vezuje ljude koji su na nekim položajima, negde ovdje kao da odustajete od onog što radite, znači negde ovdje postoji jedna energija da prosto toliko ste sagorili da odustajete, znači ne vidite mogućnost kako šta dalje da radite, kao da
Takođe odbijate da uđete ovde u nešto novo, da promenite nešto. Znači ovde imamo ludu naopako, opet povezano sa svim energijama zodijaka. Znači ovde ima jedna tendencija koja odbija da uđe u nešto novo. Ovo je neka nesigurnost, neko nepoverenje. Znači ne verujete u to što radite ili negde osmatrate ili mnogo verujete drugima, pa ispadete naivni, prevareni, žurite, kroz tu žurbu izazivate haos, znači niste usmereni na onu kreaciju, na ono stvaranje, nego negde previše žurite u sve to, pa negde budete izigrani, da tako kažem. Ili vam nedostaje iskustvo u ovome što radite. E sad, vama ovde dolazi, znači to je negde, ajde da kažem, u ovoj prvoj dekadi takva energija. Međutim, ovde sa tri štapa i paže mača, znači vama će doći jedna energija gde ćete biti dosta onako ishitreni. Znači tri štapa govore o jednom izboru gde ćete moći zaista da dobijete onako jednu brzu energiju da napravite izbor. Znači ovo je jedna aktivna, dinamična energija, jedna energija koja je prodorna i koja definitivno govori o jednoj energiji manifestovanja. Znači daće vam se energija da manifestujete, da ostavite neke rezultate kroz ono što radite. Znači daće vam se neke prilike, mogućnosti da finansijski uradite ono što vam je potrebno, znači da napravite pravi pravac, pa pravi smer. E sad, negde pošto ovde imamo paža mačeva, negde bi trebalo da obratite pažnju na to kako kreirate. Ovo je jedna nemirna energija u glavi, možda ćete imati puno ideja, pun neki haos ili mnogo nekih informacija koje će vam doći i na kontu tih informacija, da kažem, na kontu tih informacija vi trebate sebe da izbalansirate, vas i ono što radite. Ali pogledajte, mi imamo umerenost na dva pentakla. Tako da ovde jeste poenta da kroz ove informacije koje vam dolaze, a doći će vam brzo te neke informacije koje su vas do sada kočile, niste videli način, razlog kako ovo da dalje radite. Znači ovde dolazi jedna umerenost, znači koja će prvo u vama da se desi i kroz to će i da se manifestuje na materijalnu razinu. Negde dobro ćete se osjećati, zaista jedna romantična energija ka vama samima. Ovde ćete negde kroz kraljicu kupa i pape, negde ovde ta ženska energija koja kreira i koja privlači, znači kroz žensku energiju koja kreira treba da se osjećate negde onako više romantično u tom stvaranju, negde intuiciju da pratite, neko zaceljenje ovde treba da se desi, emocionalna inteligencija i neko saosećanje koje će u vama da se probudi, jedna snaga i koja će voditi vaše srce gde ćete vi da zaselite. Jer papa govori takođe isto o jednom balansu i nekom, ovde treba da krenete da verujete u sebe, da verujete u ono što vi kreirate, što stvarate, što radite, ali kažem da ste vi, da li vama neko napunio priče neke. Ovde su takođe lekcije koje ćete vi osvestiti, koje su se vama dešavale. Ovo je takođe neko spiritualno buđenje koje će se vama desiti u prvoj dekadi. Znači neka nova, da kažem, neka nova spoznaja, neki novi uvid, neka nova informacija će se ovde vama otvoriti, gde ćete tačno znati kako da izbalansirate. Dosta bitna dekada za vas, drage device, pogotovo po pitanju novca. Znači, ako vam je novac negde blokiran u prvoj dekadi, pojavit će se neke informacije koje će vam dati da sebi izbalansirate. Samo nemojte biti ishitreni, da žurite u to, već izbalansirajte sebi i na taj način ćete izbalansirati i stanje novca. Pustite sebi da zaselite i nove informacije će bukvalno doći da ćete biti stabilni u svemu ovome. Znači nemojte biti ishitreni što se tiče novca, posla, nemojte sebe forsirati i nemojte ulagati sad u ovoj prvoj dekadi da kažem neki novac ili kupovati ili nešto raditi ili ćete sigurno novčane gubitke praviti. Evo na devet pentakla sud. Znači ovo je nešto što sudbinski morate proći, jedna transformacija ovde je jako bitna koja mora da se desi. Pa da, evo na sud imamo caricu i paža štapova, što znači da trebate zarad, ovo mora da se desi da biste vi ušli, kažem, opet u tu žensku energiju, energiju bogini, nebitno da ste muško i žensko, ali vama treba da se probudi ta
energije, jer ženska energija je ta koja manifestuje, koja privlači, muška energija kreira, stvara to seme. Tako da ovo sudbinski morate da prođete da bi se u vama probudilo ta energija zaceljenja. A opet povezano je i sa materijalnim kreacijama i stvaranjima. Evo, na đavola imamo mjesec i tri štapa. Ovo je baš, ovi štapovi su baš ove tri štapa, je baš aktivno u ovom otvaranju. Tako da ovdje treba neke stvari što se tiče emocija da se transformišu i kroz to da se napravi novi izbori. Ajde da vidimo da će još nešto od energije da se otvori. Da, neko se drži jako za prošlost, neko se ovdje drži vezano nešto za prošlost, nećete da pustite, evo ovdje su također uključeni i vaši ljubavne energije, znači ovdje neko iz prošlosti se uporno drži, neće da ide dalje, neće da otpusti, znači vi ste jako vezani za prošlost ili za ove ljude i zbog tih ljudi prosto kočite sebe, ne možete da kreirate, jako ste u tim emotivnim stvarima i ne možete da idete dalje. Postoji jedan, nema, ovdje ste kao preopterećeni, znači umna energija je jako preopterećena, znači ovdje postoji jedna depresija, nespavanje, stalno mozganje, kako šta, nejasnoća misli, zbrka u glavi. Ajde da pokrivamo dalje. Evo, znači moraju emocije da se ovdje iscele, ovdje trebate da otpustite emotivno nešto, znači vam vi ne možete dalje, evo, kraljica mačeva, na umjerenost ja imam 8 kupa i kraljicu mača, znači morate emotivno otpustiti stvari, ići dalje i spoznati, znači mentalna energija je jako bitno da se nešto u mentalu otpusti i da vam dođe. Da biste se izbalansirali nove ideje, novi pravac i onda kroz to da kreirate i stvarate novu energiju. Evo, na kraljicu kupa zvezda. Ovo je nešto novo što vi trebate da krenete da kreirate, ali morate zaceliti svoje srce da biste išli napred i da bi se ovo otvorilo. Znači jedna nova energija, potpuno nešto novo što vi trebate da kreirate i da stvarate. I evo, pogledajte ove lepote. I zaista lepo, imamo 4 štapa na zvezdu. Zaista će se jako dobro osjećati, nešto ćete slaviti. Znači jako dobro ćete se osjećati i vi po pitanju ono što radite i vašeg doma. Znači totalno jedna nova energija ulazi kod vas. Ajde da vidimo šta je kod pape. Evo ga. Novo uverenja, novi početak, nova energija, novo kretanje, nove stvaranje. Dva puta imam ludu u špilu. Dva puta tri štapa, znači dva puta paža mača, znači pazite kako, nemojte da imate zbrku u mislima, već pratite to što vam dolazi, otvorite se za nove spoznaje, znači čućete neke informacije, umirite um, to dolazi zarad vašeg balansa, zarad vašeg smiraja ili ti da budete umereni. Što se tiče velikih arkana, imamo ovako. Blizance, mada izašla mi je luda ovdje sa cijelim zodijakom, tako da nemojte uzimati samo velike arkane, ali tu su ovan, blizanci, bikovi, rakovi, ribe, jarčevi, strelčevi, bikove sam rekla, vodolije, blizanci i to je to. I škorpije. Tako da to je to. Ajde vidimo šta vam u Novođi savjetuje na ovo otvaranje, drage moje device. Za sad to je to. Neki od vas će definitivno da završe opet odnose sa nekim vezani iz prošlosti. Znači da se vi držite za ove osobe, nešto vas muči pa dugo traje pa nikako da otpustite, da odete. Ali neki od vas će definitivno da završe neke ljubavne odnose. I te energije su prisutne. Evo da vidimo šta kaže Moonology. Ništa loše neće izaći iz ove situacije. Kraj jednog ciklusa dolazi. Novi romantični ciklus počinje za vas. I to se bukvalno vezuje sa ovom kraljicom kupa i ovom zvezdom. Znači dopustite sebi to novo što treba da vam dođe. I ovo jeste zarad vašeg balansa. Kad se vi budete izbalansirali i vaše materijalno stanje se će se izbalansirati. Pazite kako ulažete sa novcem u narednoj, u ovoj dekadi. Veoma ste blizu da dostignete vaš cilj, kažem, u Novođi na Nudeka.
Nadam se da ovo čitanje rezonira sa vama, slobodno mi pišite u komentarima, jako se radujem da čitam vaše povratne, da vidim kako rezonujete. Lajkujte, subscribeujte se ako do sad niste, postanite deo naše zajednice, našeg YouTube tima, radimo posebna videa, streamujemo uživo samo za članove YouTube tima, tako da ja vas ljubim, volim, grlim i kao što kaže volite sebe, ali kad volimo sebe onda volimo čitav univerzum. Uživajte i do sljedećih čitanja, pozdrav!